Haos. Sinoć u igri Istine nastao haos između Marka Miljkovića i Nabela Atijes jer je Marko postavio pitanje Nabeli zašto joj se osjeća stan na nedozvoljenu substancu u kojem živi sa dve maloletne ćerke, aludirajući da su njen suprug Andrej Atijas nije izlečio od bolesti i zavisnosti. Izađi ćeš napolje pa ćeš se sa nekim ljudima morati sresti oči u oči pa ih pitati šta piju i šta puše, rekla je Anabela. Opa, pretnje, opa, kriminal, a dobacio je Marko. Kriminal ne, ja se samo pozivam na zakon, uzvratila Anabela. Nabijam ja te tvoje i tebe zajedno sa njima na onu stvar, ili može, odgovorio je Marko. Može, rekla Anabela. Kako je ovo sve izgledalo, pronađite na zvaničnom YouTube kanalu Zatrke.